Uzmite mikrofone, ja bih vas zamolio. Tim ekipa. Okej, hoćeš, brate, bulju ili glavu, brate? Bulju. I ovu bulju, brate, hoćeš prvi ili drugi? Evo stide drugi, Strax prvi. Ček. To je procedura, brate, mora se izvuče tema. Ko je ukrao teme, alo? Evo ovdje je Srbija, ukradu ti teme, brate. Neka, brate, da li je Bakuta ili dođi vamo, bre, dođi vamo, ajde neko. Te, bro, ne zna šta je ovo, majke moje, brate. Bakuta, gdje je Šešir, brate? Bakut, brate, šta gdje je Donovi Manda da mi kao biramo ovdje, razumiješ teme? Ajde. Izvolite, molim vas. Ajde, zvuci maturi jednu temu, brate. Evo, maturi. Daj da ga vidimo, brate. Can't touch this. Ovo je tema koju je predložio Branko Rmandić, a.k.a. Forti. Geto Bakuta, brate. Ajde da vidimo čija Bakuta je više gangsta večeras, brate. Strax ide prvi. Ajmo buka bre za moju babu bre, šta je bilo? Ajmo. Tema mi je geto Bakuta, kada ode kod nje, ne to zakutam. Redovno, brate, ono bude baba naduvana, kaže stine, znali teo bi da budeš naduvan. Baba lancira sve u svemi po bakuganu, baba kuzma radi, brate, svaki dan. Baba jebeno pravi najbolje stare, baba najbolje rola jebene strane. Eto koje Strax je za molo me vrate, jedno se nalazi inači kod babe. Moja baba ima najbolji vrđe, uvek ubaci mi neki ješu vrđe, ali ona ih zaspoznač kako naslov. Ja se nadam da sutra imat ću naslov, a to je sve zahvaljujući babi. I neću više da keljem jer baba vodi ga na vari. Baba car je, to su te stvari, ako puka vrate poštovanje mojoj babi. Ajmo, to ljudi svaka čast, jer od svoje portene sada pozdravljama Strax. Moja baba naravno, varite da potamo strane kod banke. Bolje nego da radite trbošnjake. Ćao svima! Moja Bakuta ne jede vode, moja Bakuta ima revolver. Kad dođe kroz kraj svako se usere, jer moja Bakuta ne jede uvete, ne jede ustave, kuva samo ajvar. Brate, najbolje njena rola na sarma, kada stupaju u kupus, usere se, brate, u bulju. I najviše volim kad Bakuta, brate, izazove moj troli. Ona fura aka, moja baka je baš pešaka. Ona rola samo šetak kraj, svako misli da je moja baka kraj. Ona puca u bulju, svako misli evo praši po bulju. Moja Bakuta skroz je luda, jer moja Bakuta ima najveća buda. Kada dođe kroz kraj, samo čuješ praća da je moja baka je samo sere, moja Bakuta, brate, voli mene. To je deda, ne baba. Ne brat, to je deda. Da. Hvala svima, aj prvo buka za drugare, ne bitno kako. Sjajni ste, braće, čuo bi Smokija što ima da kaže o ovom večeras. Pa vrate, Strax, ono, mogu da ja flow imaš maturi i pratiš sve, kidaš do ja, ono, gospodar ceremonije, vrate, što se mene tiče. Okej. A reci, brate, šta sad? Za nijansu bolji. Znaš šta, nijedna Bakuta nije bila dovoljno geto po meni,
Tako je. Znaš, ono, geto babe ne prave sarme i ne daju ti pare, geto babe ti otimaju pare kad spavaš, ono, posle ručka. Šta ja znam, meni za sada su potpuno isti, ono, trebalo mi još jedna runda da odlučim. Ona je neodlučana. Gde da odlučim? Deda, šta misliš ti? Ili Smokijev miljenik pobeđuje ili još jedna runda, izjasni se. Ne mogu da ga izbacim dolar i bio još jedna runda po meni. Ajmo opet!